Dosta je bilo Mire Marković. Nastavljamo jutarnji program televizije Valjevo Plus. Idemo sa živim razgovorom. Mihajlo Bičan je predsjednik i osnivač ekološkog društva Medvednik. Pričamo o gljivama i još nekim akcijama ovog društva, ali ajde da krenemo najprije od gljiva. Mihajlo, dobro jutro, dobrodošli. Nisam vas sada probudio. Ja sam rano rano. Dobro, odlično. I u gljive se ide tako nešto ranije, tako da se stigne pre drugih, ako ništa, bar to. Evo, rekao bih da su gljive ove godine krenule onako na vreme, možda nešto malo ranije, jel tako? Bilo je dosta lisi. Prvo se lisičarke pojavile, koliko sam vidio, bilo nešto sunčanica na terenu, potom Lactarius piperatus, znači ove bele mlečice, i ima i vrganja. Treba biti oprezan, pogotovo za ljude koji su više samouki, a manje se oslanjaju na literaturu, mada i kod literature ima nekih problema, pa hajde redom da apsolviramo temu po temu. Pa naravno, ova godina je vrlo interesantna iz gljivarskog ugla gledano. Prvo, imali smo početkom aprila te neke velike vrućine i recimo pojavila se u Beogradu, pošto smo mi gljivari povezani, često čujemo, razmenjujemo podatke, da se pojavila, na primjer, zavodnica koja je tipična letnja gljiva. Nju a zavodnicu mešaju sa lisičarkom? Mešaju sa lisičarkom, naravno. I onda neko ko je neiskusan, a veliki broj naših ljudi koji su se opredelili za gljivarstvo su samouki i preko literature pokušavaju nešto da nauče što je pogrešan put. Naći će u nekim starim knjigama da je zavodnica samo može da se nađe leti, što je naravno pogrešno. Svedoci smo i klimatskih promjena i pozivam na veliki oprez i da se mnogo ne oslanjaju na literaturu, nego na iskusne gljivare kod kojih treba potražiti savjet. Naravno, kao što si rekao, godina je lepo krenula. U narednom periodu očekujem već iduće nedelje da će to da eskalira i da će još veći broj vrsta da se nađe u prirodi i pojavit će se već i zelena pupavka koja je smrtno otrovna, panterovka i ostale opasne vrste. I stvarno pozivam ljude na oprez. Svedoci smo da svake godine, nažalost, pogotovo kod nas u Valjevskom kraju se dešavaju trovanja, a nažalost neka i sa smrtnim ishodom, što bi mi da predupredimo. Tako je, pogotovo kada je zelena pupavka u pitanju, kod nje pomoći nema. Pomoći nema, naravno. Ove ostale, čovjek, da kažem, možda se izvuče, postoje te neke doze koje nisu velike, ali opet tu su velike muke. Da, ali na kraju ostale trajne posljedice kod usko zalje, pogotovo recimo panterovka koju mešaju sa biserkom, koji je zetna pečurka sa ovako sjajnih, nutritivnih i svakih drugih vrednosti. Ono kad prve pečurke koje se pojavljaju, tako smo navikli godinama i tako jeste, jesu tako voćarke ili šivarke, zavisi kako i ko zove, đurđevače, ali uglavnom one se i samo ime kaže, nalaze po voćnjacima u malo dubljoj travi, je sad tu treba voditi računa gde ih uzimati. Bilo je i njih na pijaci, video sam i to. Treba valjda, i siguran sam u to, ići u stara voća, u stare šivake koji se ne tretiraju hemijskom zaštitom. Pa baš tako, dobro ste rekli, veliki broj voćnjaka se tretira da bi naravno povuto te šljive, više tih nekih prskanja postoji. I onda recimo desi se situacija da se šljiva istretira, padne kiša posle nekoliko dana, spere taj pesticid, pečurka nikne, upije ga i konzument se posle toga otruje od herbicida, a ne od pečurke, kao što prvobitno misli. Tako da i to samo u nekim ko bere takvu vrstu gljiva da obrati pažnju, da to je najbolje u nekim starim voćnjacima koji se ne tretiraju i da A tih voćaka, hvala Bogu, ima ko hoćete. Pa ima, mada u zadnje vreme ljudi reaktiviraju te stare voćnjake. Malo je to voćarstvo, čini mi se, krenulo, pa dosta njih i peče rakiju i koristi i za prodaju, za otkup i tako dalje. Tako da, oprez što se gljiva tiče nikad nije na odmet i, što se kaže, tri put meri, jednom reši. Da, ima recimo nekoliko zanimljivih ključeva da sad nećemo sad, ne možemo i da edukujemo na tako brzo. Da, to je vrlo... Ali recimo, dakle, ajde, kada je biserka u pitanju i kada je njena, dakle, da kažemo, parnica koja je veoma, veoma otrovna, u nekim slučajima smrtno otrovna, dakle, to je, rekli smo, panterovka, razlika je, može lako da se razlikuje, ne mora se
se tražiti boja, ali kada se biserka, nožica od biserke slomi, ona pukne kao recimo ptičja ili pileća kost, a panterovka ne može da se slomi, ona je isuviše žilava i tako. I da, da ima tu suknicu koja je naredskana i ta neka crvena boja. Tako koja, je, naravno. Ima da, ta boja je vrlo ovaj problematična. Zato nisam ni pominjao boju. Naravno, to negde u malo ovako u tamnim mestima ova boja ne dođe do izražaja ili recimo suvlje bude odjednom suša i onda boja ne dođe do izražaja. Dobro, to sve finese i to ja ne bih preporučio da početnicima ko baš ne zna, ovaj, ne mora da se mnogo igra. Biserka je vrlo ozbiljna. Na ovaj gljiva, ali preporučujem ljudima da da izbjegavaju, samo oni koji ne znaju. Samo oni i kada je uče, da je uče sa stručnim licima. Naravno, nekada je, dok je radilo gljivarsko društvo u Valjevu, dok je to bilo, da je sada i ostao taj objekat, danas se zove gljivar i sada je tamo služi nekim drugim namenama, pre svega to sluša se dobra i zanimljiva muzika za nešto mlađu populaciju, pa su bile determinacije, pa smo sedeli tamo od 3 do 5, do 7, do 8, menjali se i ljudi su donosili gljive. Mogu da kažem, kada sam ja to nešto bio u toj priči davnih godina, nije se dešavalo, mislim da su samo jednom doneli zavodnicu, da su ljudi pogrešili. Uvek je pametno zvati nekog, pozvati nekog ko zna, jer hvala Bogu ima ljudi koji se dobro razumeju u gljive i da se konsultuju kad donesu to. Naravno, pa da ima tu još jedna stvar, pošto u zadnje vreme gljivarstvo je u porastu. Veliki broj ljudi, nije to toliko bilo izraženo pre nekih desetak. Kao što je godina, sada, i to ste u pravu, apsolutno. Tako da, ponovo ponavljam, samo oprez. E, dobro. Da vidimo mi nešto oko ove druge priče koja se zove Ekološko društvo Medvednik, oko tog Saveza gljivara Srbije i ima tu još nekih zaista zanimljivih stvari. Evo ovdje ima jednu vašu publikaciju Ekološkog društva, to se sada naravno ne vidi, ali prosto hoću da najavimo i nešto što će se događati na samom početku narednog meseca od 1. do 3. jula. Da, Ekološko društvo Medvednik pravi svoju prvu samostalnu međunarodnu gljivarsku izložbu koja će se održati ispred Krušikovog doma u Rebelju na Medvedniku. Očekujemo goste iz Italije, Slovenije, Istre, Grčke i sva gljivarska društva koja su okupljena u našem Ekološko-gljivarskom savezu Srbije koje smo osnovali prošle godine. Napravit ćemo jednu veliku gljivarsku izložbu i lekovitog bilja sa determinisanim vrstama, jer smo mi sada obavezni da kao društvo svaku izložbu uradimo, da je determinišemo sve gljive i to kasnije šaljemo u Ministarstvo poljoprivrede kao dokaz da smo imali izložbu i da bi država imala korist od toga da zna čime raspolaže, koliki su nam gljivarski resursi i da jednostavno priču dignemo na viši nivo po ugledu na ostale zemlje Zapadne Evrope. Samim tim, kada je osnovan Savez gljivara Srbije, to je već podignuto na neki viši nivo. Stvar je maksimalno uozbiljena, je tako? Očekujete sada i određene aparature, pre svega mikroskope, zatim određene preparate koji služe za determinaciju. Dakle, polako se kreće sa tim i naravno podaci kojima ćete vi raspolagati i koje ćete prikupiti, ići će svakako u nadležno ministarstvo gde će biti failova da tako kažemo i bit će na jedno mesto. Da, da, naravno. Naš Gljivarsko-mikološki savez ovako ujedinjen ima mnogo veće mogućnosti da odradi. Mi onda imamo pristup Ministarstvu poljoprivrede, prepoznali su našu ozbiljnost i onda će da nam doniraju ta neka potrebna, te neke potrebne instrumente, jer jedini merodavan način determinacije je gljivarska mikroskopija. I kada postoje, zna se kako se to radi, to se posle beleži i to je jedini validan dokaz da je ta i ta pečurka nabrana na tom i tom prostoru. Mi ćemo recimo da radimo gljivarsku mikroskopiju, gljivarsko mapiranje medvednika. Jedino je Kopaonik do sad počeo gljivarski da se mapira, gde i naše društvo učestvovalo u saradnji još sa društvom. Vi ste 23 puta već bili na Kopaoniku. Da, više puta, jer to je dugoročan posao, ne radi se to odjednom, naravno. I mi smo tu stekli iskustvo i znanje kako se to radi, ali međutim, naravno, mi ćemo pozvati naše prijatelje iz ostalih gljivarskih društva, pa ćemo tako, ovo će nam biti sad prva
gde ćemo prvi korak da se dogovori, pa ćemo i dalje to nastaviti da radimo i to će znači biti jedna vrlo interesantna stvar da Medvednik bude jedini uskoponik gljivarski mapiran na celom Balkanu, što mislim da je jako važno i da i ostale naše planine naravno mogu da svakako to. I to je već neki nukleus onoga što se zove gljivarski turizam. Naravno, to je nešto za što se mi zalažemo i želimo da da ostvarimo, jer vidite ovako, sva ta gljivarska društva Srbije imaju neke svoje ciljeve, recimo Niško društvo najbolje radi i najbrojnije jeste i oni su nosioci najvećeg broja aktivnosti, ali oni su toliko otišli da su otišli već u nauku, imaju i diplomirane biologe i šta ja znam, dobro imamo ih i mi, ali ne, to nama ne treba, jeste. to je sad više stručno, ali treba više da se radi na popularizaciji, rekao. Novosađan isto tako, dok naš cilj je da ispopularišemo naše planine. Mi najbliži smo Beogradu i Novom Sadu i da otvorimo taj, da napravimo tu neku, taj neki početni korak ka gljivarskom turizmu. Da otvorimo taj koridor, što je moguće. Jeste, da oni ne projure pored nas kad krenu na Zlatibor. Mi imamo mnogo što da pružimo, jer taj gljivarski turizam već postoji u Istri. Ljudi su spojili. I tamo ste bili u Umagu, da, tako? Da, oni će ove godine doći, kod nas doći i tartufari iz Istre, tako da ćemo i tartufarski da vidimo kako Medvednik, kakvo je bogatstvo tartufa. Tako da su to neke stvari i šta je interesantno kod gljivarskog turizma, da se tu spoji tradicionalna naša kuhinja, kao što su oni tartuf bacili i i kontinentalni morski deo Istra, koriste ga maltene svuda i prepoznatljivi svuda u svetu i njima praktično sezona iz tih razloga traje godinu dana. Isti slučaj i sa nama, gdje ćemo mi tu probati da nešto na tu temu uradimo. Dobro, hajte objasnite nam šta znači to mapiranje planine kao što je Medvednik za gljivarsko mapiranje. Šta znači to? Da li to znači da se na tom terenu može naći ta i ta vrsta gljiva ili šta? Naravno, to je prosto da vidimo čime mi raspolažemo, kolika su naša bogatstva. Mi znamo da su naša bogatstva velika, ali ne znamo kolika. Ovo će biti jedna i vrsta i naučne studije. Evo, jedan primjer, prošle godine sam na Medvedniku našao jednu retku vrstu Amanita muscaria varietet regalis, koji je prvi nalaz nje u Srbiji, što je veliki uspeh u našem tom. I svakako to, i vaš, tako jest, naravno. Mi smo prijavili taj nalaz u Prirodnjački muzej, gde smo odradili određene korake, osušili primjerak, Google Earth isečak poslali, ne znam, nadmorska visina, katastarski broj parcele i sve neophodno. I dobili smo u povratku da je nalaz pozitivan i da je to. I ona je sada u stalnoj postavci Prirodnjačkog muzeja šta i tako dalje. Tako da je to nešto vrlo to odjekne u tim gljivarskim krugovima, onda ljudi znaju o čemu se radi i skrenemo pažnju na Medvednik. Ja sam i pre nalazio neke jako retke vrste, ali tada nije bila era digitalne fotografije, mi nismo mogli to lepo da fotografišemo i nismo bili u tom gljivarskom mikološkom savezu da bi bili povezani i da bi ta stvar krenula svojim tokom kao što sad ide. Evo, sada me upravo preduhitrio, javljujem iz režije jedan naš gledalac, to sam ja hteo da pita, mada i sam znam. Čovjek pita, dobro, a kojim putem ja da dođem do Medvednika i kako da dođem? Znamo kojim putem, ali kako kolima doći kada su putevi veoma loši sa stava, teško, osim terenskim vozilom, eventualno poljoprivrednom mehanizacijom kao što je traktor, odmijača, veoma veoma loš put, a da ne pričamo sada o Bebića Luci. Nažalost, taj put preko Mijača uništen je nesavesnim, ovi eksploatatori šume su ga uništili, dok ovaj put preko Bebića Luke moći će da se I nešto se radi na tome da se taj put sredi, jel, hajde da vidimo. Jeste, pa obećali su iz opštine da mi smo ušli u zvaničan kalendar manifestacija i vrlo je ta manifestacija značajna za naš kraj, pogotovo što ima taj prefiks međunarodna gljivarska manifestacija, tako da ja verujem... To je razlog više da se isredi taj put kako treba. Jer naravno, mnogi ljudi znaju, pre su dolaze za Medvednik i znaju da je loš put i to je bio razlog što nisu hteli da dolaze. Nadam se da će se tu nešto promeniti, jer
infrastruktura putna je najvažnija, ništa, najvažnija stvar uopšte za započinjanje bilo kakve priče, da li je to turizam, da li je to sam život u tim predelima. Tako da ja se nadam da će se, da će biti pomaka. I mi ćemo se boriti da stalno ukazujemo na to i da, jer naravno mi ovo sve što organizujemo, nismo sami u toj priči. Sva društva tog tipa su dobro došla i sa njima sarađujemo, kao što su, ne znam, Odred iz Viđačke ili Abirčanin, pa udruženje građana Divčibara koji gore organizuju manifestacije, ali mi pomažemo sa Gljivarskim društvom Valjevo. Dobro, valjda tako i treba da budemo. Ne treba da budemo su revnivi. Naravno, znači svi su dobro došli, svi koji imaju tu neku dobru volju i želju, dobro došli su. Što kaže, zajedno smo jači. Pa naravno. Evo, neka i ovaj naš razgovor bude samo mala inicijalna kapisa za sve što se bude dešavalo. Krenut ćemo na manifestaciji od 1. do 3. jula, pratit ćemo i dalje to, ali mislim da ovo do sada bio sasvim dobar i dovoljan preduslov da krenemo mi dalje u priču. Hvala mnogo na pozivu. Hvala vam.